Gradski odbor naprednjaka već dva meseca se lomio oko kandidata za direktora turističke organizacije, kojeg treba da predloži Skupštini grada. Problem je što deo članstva stranke insistira da to bude Adriana Anastasov, aktuelni predsednik Skupštine opštine Palilula, za koju druga struja tvrdi da ne ispunjava uslove. Zato je prvi čovek niških naprednjaka Zvezdan Milovanović prelomio i odlučio da se odluka prebaci Skupštinskom odboru za imenovanja, pišu Novosti. Iako je Urošu Parliću, aktuelnom direktoru turističke organizacije, istekao mandat, on i dalje obavlja tu funkciju sve dok Skupština grada ne odluči koga će imenovati. Za ovu funkciju se ne raspisuje konkurs, već se čelnici grada dogovore koga će predložiti Skupštini. Parlić ima poverenje gradskog odbora SNS-a, ali je na glasanju pobedila bivša narodna poslanica Adriana Anastasov. Za mesto direktora turističke organizacije potrebno je radno iskustvo od 4 godine, od čega najmanje 2 godine na rukovodećim poslovima. Ako odbor prihvati ovaj predlog, prekršit će zakon kao u slučaju imenovanja direktora Narodnog pozorišta Ivana Vukovića, gde je kasnije i sud utvrdio da on nije mogao biti direktor upravo zbog radnog iskustva, kaže za Novosti izvor blizak naprednjacima. Oni koji drže Adrijaninu stranu tvrde da se vreme provedeno na funkciji predsednika Skupštine opštine tumači kao radni rukovodeći staž, međutim niške opštine nisu jedinice lokalne samouprave. Ako odbor proceni da ona ne ispunjava uslove, nećemo kao stranka insistirati na njenom imenovanju, kaže Zvezdan Milovanović, predsednik gradskog odbora SNS-a. Zarad poštovanja stranačkih odluka morao sam da pošaljem ovaj predlog, ali niko ne sme da vrši pritisak na odbor oko donošenja odluke, kaže on. Za sad nije poznato kada će se odbor sastati i da li će ovaj predlog stići pred odbornike na prvoj narednoj sednici.